Drvo mudrosti pozvalo je Milana Jankovića Čorbu, rajski vrt, kako bi dobio specijalni zadatak i priliku da sačuva Teodoru Bilanović, koja je nominovana sa Filipom Carem. Ja mislim da se Teodor i ja dovoljno dobro poznajemo, da nastavimo da se borimo za naš odnos i da ja promenim neke stvari koje nisu dobre za nas, rekao je Čorba. Teodora, i ti ćete odgovarati na pitanje o njoj. Dobit ćeš 15 pitanja, ukoliko na 10 odgovoriš tačno, uspiješ u izazovu da sačuvaš oboje. Prvo će Teodora odgovoriti na svoje pitanje, objasnilo mu je drvo. Nakon što je Milan Janković Čorba saznao da Teodora Bilanović ostaje u realitiju do daljnjeg, on je imao zadatak da što pre ode u saopštio je lično, jer ona nije znala. Čorba je jurno ka Žižabaru i odmah po ulasku saopštio radosnu vest, onda izjavio i ljubav. Uspeo sam, uzviknuje Čorba i jako je zagrlio.